Ajde Petre. Ajde te snimam kako voziš. Bro, vidi ga. Tako je, Petre, zaokret. Zaokret odmah. Idemo. Okret. Gornja skija napred. Tako je, okret. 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 Fino. Opa! Ha, ha. Ajmo. Nastavi. Tako je. Okret. Još gore, tako je. Okret. Okret. Ne jurimo. Okret. Odmah još jedan okret. Tako je. Još jedan. Još jedan. Tako je. Još jedan. Još jedan. Još jedan. Hop. Dobre. Petre Pavoviću, čestitam. Odlično si vozio. Je Bože, sad bakad ide mali. Ha?